U nedjelji najvažnije sporedne stvari na svetu i mi ćemo o fudbalu. Posebno zato što je kod nas život odavno postao igra koju uglavnom gledamo sa tribina. Imamo li ikakve šanse da uhvatimo priključak? Jesmo li spremni za još jedan produžetak? I hoće li nam na kraju opet biti kriv sudija? Odbrojavanje je počelo. E pa dobro sad. Ček, izvini. Jesi čovječe? Šta ima? Evo, jebi ga ukrao, ste glavno ček. Ja, šta da ti kažem? Možemo i tebe da ukrademo. O tom potom. Dogovorite se s ovima, dođete kad hoćete. Nismo tu. E pa dobro, znači vi odavde ne izlazite? Ma jok, još me zna. Ne, ne brini, ne brini. Iznenadi me čovjek. Ne, to je super, šta? Ovako sad. To je to. To je set. Jeste. To je složna braća. Next generation. I kakve to onda veze ima sa fudbalom? A, ima dosta veze. Evo sad ćemo snimati jednu scenu koja, gde su se ovi neki naši junaci kladili na ishod neke fudbalske utakmice koja bi trebalo da je nameštena. Ali naravno, kao i svugde, kao i svaki put na Balkanu, su uvijek nešto pokvari i onda im tako, propadne im planovi. Tako da ima veze, sve ima veze s fudbalom. Eto, sve ima veze sa fudbalom. Pa dobro, ako sad mi kažemo da je fudbal život, a život fudbal, a da ne zvuči da smo samo izgovorili neku floskulu, pošto ja ne razgovaram slučajno s tobom, da. Onda ti kažeš gde je, u stvari gde prestaje život, a počinje fudbal, ili gde prestaje fudbal, a počinje život? Pa ne znam, ima ona neka izreka, ja neću sad to. Izvini, nema veze. Pa što kaže? Ne, otišao bi daleko. Pa to je nešto Vujadin Boško što je rekao da kao nešto o muškarcima i fudbalu. Nije sad to važno. Pa da ne bude sad, ne bude da kršimo ovo rodno ravnopravnost, ovo pa vas tuže. Nemoj, molim te. To će biti druga tema. To, nećemo to sad. Tako da, što se mene tiče, ja volim da gledam fudbal, malo sam ga i komentarisao u životu i tako. I eto, igrao sam ga do skoro rekreativno i lepa igra jedna. Čekaj, stvarno si igrao fudbal? Pa ne, rekreativno, u školskom dvorištu, na to sam mislio. Ili, to je prvo školsko dvorište, onda onim balonima. Čekaj, ja ne znam, čini mi se da sam negde pročitala da si ti u stvari kad si shvatio da mora da se trenira, napustio tu priču. E, jeste, ne, to je ovo ozbiljno bavljanje, ali ovo bre sa drugarima, pa to svi, pa to je rekreativno. Basket i to. Jel može onda život da bude rekreativan? Pa, ne može. Ne može zato što treba da imate rekreativne, kako bih rekao, aktivnosti, obavezno, ali ipak one ozbiljne stvari kojim se bavite moraju da budu ozbiljne. I mora se trenira ozbiljno. I onda i to zašto imate volju da trenirate, to je vaš poziv. Ovi momci koji imaju volju da treniraju fudbal, ja im se divim i zavidim. I oni bi trebalo da su ponosni na sebe što su dobri fudbaleri, a za nas druge koji to nismo imali volje, mi smo nešto drugo radili u životu. E sad, ako je fudbal zaista bio igra radničke klase u početku. Dobro. Iako je sada fudbal postao nešto očito drugo. Jeste. Ali dobro, i dalje se igra, znaš, tamo po favelama, u Brazilu, oni klinci dalje pikaju lopte. Pa da, ali kad tako gledamo u tom kontekstu, znaš, kada fudbal, odnosno kada život postane nešto što nije samo ljubav, zadovoljstvo, trka... Kad se umeša liberalni kapitalizam, od prilike. Da, da ne ulazim u, kako bih rekao, oštrije rečenice povodom toga. Pa dobro, kako onda nismo, bar iz tog, te igre koja je dostupna svima, nezavisno od toga da li si pametan, glup, obrazovan, neobrazovan, prosto fudbal je nešto što igra koju zna ceo svet, kako onda to nismo prepoznali? Pa nema tu šta, pa ne može se, mislim, protiv bazične pohlepe ne može se boriš.
Mislim, jedino sve da tamo ne znam da se neki mole za sve to. Ja ne vidim nikakav način drugi da se izboriš sa bazičnom ljudskom pohlepom. I onda ta pohlepa generalno kraju propasti sve. Čim uđe u radar, čim ta neka igra postane dovoljno velika, u smislu da dovoljno veliki broj ljudi to gleda, čim to postane primamljivo za pohlepne ljude, onda je gotovo šta sad. Mislim, nije gotovo, fudbal je lep i dalje super gledati ove sve velike klubove. Naprimjer, Liverpool i tako dalje, ali jeste novac i mislim šta da radimo to tako. A koliko smo onda mi daleko od Nemaca, s obzirom na to da si ti u stvari ekspert za Bundesligu? Pa dobro, da, sticajem okolnosti. Pa dobro, ali očigledno, je li ti sad stvarno... Bivši. Pa bivši, izgubili smo Bundesligu. Pa da, dobro, ali za to vreme koje si proveo uz te igrače, je li to stvarno tačno? Narod jednako fudbal, mentalitet naroda jednako mentalitet na terenu ili i nije tako? Pa jeste, u principu jeste, zato što, kako bih rekao, zato što se svi igrači, pošto sad to su igrači celog sveta, ali generalno Nemci imaju taj neki sistem, kao i svaka država što ima neki sistem igre i tako dalje. Nemački se zna, znači igra se od prvog do posljednjeg minuta isto. Znači, zalaganje je maksimalno, nema, znači... Pa čekaj, tako onda Nemci i žive? Pa očigledno, tako. To je neka vrsta mentalitet. Sad okej, kao... Pa čekaj, ali kad gledaš naš fudbal, kako onda to prevodiš? Kako mi to živemo? Baš onako kako to izgleda na terenu ili... Pa dobro, nažalost, naš fudbal je malo... Mi smo siromašna zemlja, realno, i mala zemlja. I onda je naš fudbal prosto se malo urušio zato što prosto nema se novca. A sad više ne možeš, nažalost, ne možeš da praviš... Mislim, pravimo mi dosta velikih igrača, obzirom na svoju veličinu. Nije, sad govorimo o sistemu, znaš. Da li sistem koji se vidi na terenu, jednako sistem koji se vidi u društvu, pa onda tako gledajući... Ne, nije stvar društva, stvar je mentaliteta naroda. Nije još te sad stvar društva. Ja, na primjer, ne znam nemačku političku situaciju, na primjer. Mislim, godinom nemam pojma, otko znam. Znam kako se zove ovi glavni, ali kao nemam pojma šta tamo u stvari funkcioniš. Ali to nema veze nikakve šta je tamo bilo kakva situacija u društvu, kakva im je, nego kakav je mentalitet naroda, kakav je mentalitet generalno ljudi. Tako da, ali kažem, ovdje osnovna stvar nije mentalitet koliko naš, mi smo mali, realno. Pa dobro, mislim i Hrvati su mali popet. Htjela sam to ti kažem, da. Ali dobro. Ali ajde da budemo ovako, da kažemo da dobro, mali smo. A je li to stvarno onda i na terenu pokazujemo da smo veći? Jer imam utisak, kad god nam se približi neki protivnik koji je najbolji, mi onda zapnemo i lakše nam je da pobedimo najboljeg nego da... Pa dobro, to je da. I onda posle Škota ispadnemo na penale. A je li to ima veze i sa tim kako sebe doživljavamo kao narod? Pa da, ne, ima veze s mentalitetom. Mislim, ali to je generalna ljudska osobina da kao kad najde neki jak protivnik, ti se sad baš spremiš. A kad kao igraš nekim koji kao nema veze, onda znaš, pogotovo mi to olako shvatamo, kao aj, nema veze, znaš. Ali pazi, ali to nas čini generalno možda i srećnijima nego Nemce. Pustiti te pobjede na fudbalskom terenu, nekako ta vrsta neke opuštenosti je generalno stvar zbog koje ja i živim ovdje. Evo, znamo da gubimo, to sam htjela i to da te pitam. A pa sad ne bi uopštavao, ja mislim da to... Da to nije stvar mentalitet, to je stvar onako lično. A znamo? Neko zna, neko ne zna. Ti? Ja se nadam da znam, u stvari, ajde. Sad, kako znaš? Stvarno se nadam da znam. Ali ja nisam neki takmičarski tip, nikad nisam ni bio. Zapravo, i onda nemam, mislim, meni je lakše da izgubim, pošto nije da me zanima. Ti sad mi propade pitanje, telefon. Ne volim, ne, nisam neka što nije mi bitno ni da pobedim. Ali čekaj, ali propade mi pitanje, jer sljedeće je bilo, jesi ti nekad nekome dao crveni karton ili da li je tebi neko dao crveni karton? Jeste, pa to je dešava se to u životu. Ali bude ono pravedno, nepravedno, pošto mislim svaki crveni karton... Ne, svakom se čini da je, ako daje crveni karton jako pravedno, ako dobija da je jako nepravedno. Imaš ti neke kriterijume u tom smislu? Pa ja pokušavam da budem objektivan, ali ne možeš u tim situacijama budeš objektivan. Uvijek si, kako bih rekao, iz sebe gledaš. I onda znaš da si ne... Ali šta da radiš? Dobro, sad te pitam, jesi nekad desilo da si ono kao trčao po terenu i onda zasudio mi i govorio ne, sad pretvaramo to u život i govorio nisam zaslužio, vrati taj crveni karton. Ne, nisam. Možda to ima veze sa sujetom ili šta god, ali nisam. Ne umem, ja sam čovjek koji se... Ja nisam borac, nisam čovjek koji će da se... Ja se okrenem i odem. Mislim,
tako funkcioniš. Da vidi da ti kažem iskreno. Ako nešto nađem na neku prepreku, ja se okrenem. Ali gledajući te u Potteri baš i ne izgleda tako. Pa dobro, ali ne, ja sam tamo dobro zato što sam ležeran. Zato što me u stvari ne zanima da li ću da pobedim ili neću. Jer ti se stvarno misliš da si drugačiji? Ne. U Srbiji? Ne, ja mislim da sam isti koji, mislim, kao većina. Pa ti stvarno sada srećeš ljude kojima nije bitno da li će pobediti? Pa ima nas raznih, ima ih kojima je jako bitno, ima, znate, ono, pa ja kažem, kad smo igrali fudbal tamo po tim, ono, sa drugarima, ono, u školskom, znaš, ima one što grize, što bi te ujeo za nogu, samo ti da gore, razumeš, znaš, a ima ovi koji su, znaš, ali dobro. Malo pre si rekao nešto sujeta, neću te pitati o tvojoj sujeti, ali ću te pitati o sujeti uopšte, našoj sujeti. Jesmo li sujetni narod, jesmo li sujetni ljudi, jesmo li... Generalno su ljudi sujetni na planeti. Ja mislim, to je jedan od najvećih ljudskih problema. To je prosto jedna od najgorih osobina koje imamo, ali ne znam sad kako da se boriš opet protiv toga. Prvo pokušaš da kažeš, aj neću, budem sujetni, neću, ali iskoči negdje. Žute kartone, to si sigurno dobio također u životu. Normalno. To sada znači da si kolekcionar žutih kartona ili si ipak razumeo da žuti karton može da se izbegne? Pa, od slučaja do slučaja, ali uglavnom gledate da ne ponovite istu grešku. Ali, znaš, ima i to nešto da meni se dešavalo da u životu da shvatim svoje greške. Da kao hladne glave sednem, razmislim i kažem, ok, pogrešio sam, sad neću više tako. Ja verovatno, mislim, ja sad kad pogledam na sebe, kad sam imao 20 godina, ja bih sam sebe nenormalno nervirao, verovatno. Sad. Mislim, verovatno sam bio nenormalno iritantan. Ali tako, znaš, mladost je takva. Bezobrazna, drska. Da li to sada malo žališ za tim vremenima ili misliš da ti nedostaje malo te mladosti? Žalim za svojim fizičkim sposobnostima u tim vremenima. Žalim se, ne, dobro i sad, ali ne mogu sad istrčim kontru. Čekaj, ali nije ti baš ono da dođeš... Ne, živim 30 kila više nego što trebaš, to je za tim žalim. Pa dobro, ali kažu, mi je to loše za odbranu, zato te sad evo pitanje, reče mi, skoro ga ti postavi. Napad ili odbrana? Nijedno, ni drugo. U životu? Nema potreba, ni za jednim, ni za drugim. Ako možeš da izbjegneš i jedno i drugo, idealno. Pa kako da izbjegneš? Obično moraš se braniš kad te neko napadne, ali što bi napadao? Ne napadaš? Pa trudim se da ne napadam. Mislim, znaš šta, napadam kad mi ono dođe, znaš, evo desilo mi se prije neki dan, dođu u 7 ujutru, ja živim u nekom kraju koji ima dosta zelenila oko. I dođu u 7 ujutru sa onim... Ne znam ko je kupio, ono, užas je, one. Krenu da ti kose neku travu, javnu površinu, kao ispod prozora, ono, u 7 ujutru, znaš. I onda moraš, mislim, da li je to napad ili odbrana, ne znam šta je. Onda moraš da izađeš i da objasniš ljudima da, mislim, ono, da je malo rano za te akcije. Za napad. Pa da, za te akcije. A kad pričamo o šansama? Znaš, ima neka ona čuvena izreka kao kako se prepoznaju genijalni igrači u odnosu na dobre. U stvari na odlične. Sad, odlični igrači su odlični zato što iskoriste puno šansi. A genijalni igrači iskoriste svaku. Znaš, i to je u stvari. E sad, ja sam naravno imao bogobilo propuštenih šansi, jer nisam čak ni odličan, ja sam prosečan igrač u životu. Tako da, to posle žališ, ali šta radiš sad, propustio sam. A dobro, sam reći kao narod ili kao nekako, jel mi to propuštamo šanse? Svi, to je ljubav, isto opšte ljudske sebe. Kao naše društvo, prosto moram to da te pitam, više zato što nas gleda i neki mlad svet. Ima li šta neko da nauči od propuštenih šansi? Svojih roditelja? Ima, pa ja, mislim, propustili smo govorili šanse, evo pogledajte 90. To je bila gomela šansi koje smo mogli ovako i onako da izbjegnemo sve ono što se desilo. Na ovaj ili na onaj način, ili da ga zaustavimo u nekom trenutku, ili da drugačiji ishod bude, ili šta god. Evo, pogledajte samo od 90. do 2000. pogledajte koliko je tu šansi bilo ovoga. Ali nije se desilo. I sad, poenta je samo, ok, naučiti na tome nešto, ali teško, nikad niko ne nauči realno. Možete pogledati, to je baš dobra, ona je jedan primjer, se vidi šta je sve moglo, šta nije moglo. A ljudi brzo zabore. Pa dobro, od koga to onda zavisi? Od sudije koji kada vidi šansu svira offside, a možda bude i nepravedno. Dobro, ali od igrača, pa izvini, izvuci se iz offside-a, pa nemoš ti svira ništa. Znaš? Dobro, tu se slažemo. Pa da. Šta kažeš, offside, koliko si puta u životu komentarišući utakmice video da je sudija pogrešio? Prilično. Ali dešava, znaš, greše ljudi.
Znaš, sad nema sad tu onih paranoja kao, to je namještaljka vamo tamo i to sve. Ali da, je bilo gomila grešaka. Pa na svakoj utakmici svaki sudija napravi bar po nekoliko sitnih grešaka, ali neka se desi krupno. Tako da to je normalno. Pa ne možete, to je stvarno. Ali ja kad kažem namještaljka u životu i u fudbalu, šta ti kažeš? Ja kažem namještaljka. Ja, dobro jutro. Moramo malo mahati. Ništa, sve je u redu. Uđi. dobro. Nije namještaljka? Ovo nije. Namještaljka? Pa, mislim, generalno ružne stvari, ali šta ćete? Dobre su za komediju. Namještaljke, evo sad ćemo snimati jednu scenu. Namještaljke su stvari idealne da se oko njih sprdaš. Krije se. Ne, da se krije. Svi se kriju. Gotovo, sad, ne, počinje snimanje, sad će svi da ulaze. Dobro. Tako da, gotovo. Ali, znaš ti to kako ide i sam i komentarisao si, ali mnogo puta je zavisilo od tvojih komentara mnogima život. Pa nemoj. Evo, veruj mi. Znaš, neko je gledao, slušao tebe, pa onda ode pa se kladi. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, kako ste? Izvinjavam se, samo da pozdravim. Pa ništa. Nije uživo, to je u redu. Nije uživo. Da sam ja Rada. Da sam ja. Ti, gde bi bio kraj? Da, ozbiljno. Dakle, ljudi se klade. Ali to je bez veze, ja se nikad nisam kladio. Ja ne umem da popunim tiket, na primjer. Stvarno ne mogu da popunim. Ali rekao sam, nisam ja baš neki takmičarski tip. Nemam, pogotovo to, nemam nikakvu strast prema kocki, bilo koje vrste. Pa dobro, od čega onda zavisi život ako ne zavisi od sreće, dobar dan. Pa ja komentarišem. Dobar dan, vidim, oni su toliko slatki, ja ću napraviti od ovoga posebnu epizodu. pa šta, došla si na sed. Jesam. to ti kažem. Šta ćeš? Da. Sad si ja zbunih. Ali da, od čega onda zavisi? Od čega zavisi život? Kvalitet života ili... Kvalitet života. Pa, od, kako bih rekao, od ličnog osjećaja šta vam je potrebno u životu. Znaš, nekome, šta vam za sreću triba, što bi rekli Dalmatinci. Znaš, nekom treba to. Bocun vina i Jane, znaš, i dosta mu i svića i to sve, a kao nekom trebaju milioni avioni i kamioni. Tebi? To malo, realno. Mislim, malo. Realno ne treba mi puno. I to me čini zapravo najsrećnijim od svega. Male stvari. To mi je. Znaš, popiješ kafu ujutru, ptičice pevaju, takve stvari. Ko je golman u tvom životu? Ja. Centarfor? Ja. Bezni. Ja, šalic. Pa tebi ne treba... Pa ne, šalic. Šta ćeš ti onda na setu? Ne. Šalic. Ne, pa mislim, ne znam. Ne znam, Otkud znam, dete mi je valjda najvažnija stvar u životu. Selektori su svi kod nas, ali... Jesu. Svi nekoliko stvari, znači... Kod nas su svi, dobro, muškarci su to fudbalski selektori, obavezno, a muškarci i žene zajedno su, mogu budu premijeri, odma, da ih pitaš da sastave vladu, to za sekund, svi će da ti sastave vladu, u kafani bilo gde, predsjednici Ujedinjenih nacija, predsjednici Rusije, Amerike, bilo koje države koje ali treba. Ali velike, naravno, što bi se bavili nekim sitnim naš državama. Gledao sam tako neke ljude, ne znaju rečenicu, sastaje u kafani, ali posle tri piva odmah, oni bi Putinu ovo, ne znam, ovom Trumpu bi ono, tada je bio Trump, to bi ono rekli sve, znaš. Ali hoće da kažu i za našeg ili neće? Ne, to im je sitno. Ne, hoće. Prvo počnu s tim, to je na prvom pivu, to šta bi oni ovdje radili. Ali već na trećem, to je sad Amerika, Rusija, nema sad, odmah svjetska politika, šta kao. Ovo je mala zemlja, šta će se baviti tim, znaš, nema smisla. Selektor je jednako reditelj? Jeste. Selektor, trener, kako god hoćeš. Jeste. Zato je onako... A kako onda imamo dobre filmove, a nekako sa reprezentacijom teško ide? Pa to zavisi od izbora reditelja, odnosno selektora. Pa mislim, evo vam čuveni primjer, na primjer, ako smo kod reprezentacije, čuveni primjer kad su oterali Antaru, to je Stantića. Imali smo genijalnog selektora i onda je odigrao 2-2 sa Slovencima i oni ga izbace iz reprezentacije.
I prva sljedeća utakmica 3-1 izgubimo od neke baltičke države, ne znam ni koja je, da li Estonija, Litvanija, ne znam ni koja. To je valjda njima bio jedina pobjeda ikad protiv ikoga da su pobedili, dobili su nas u Beogradu 3-1. Je to tako u životu? Tako da, pa tako je obično u životu, ali to zavisi od fudbalskog saveza, neću sad više o tome, ne bi. Dobro, sad ovdje ćemo, ali ovdje on stoji i sluša. Ja, on stoji i sluša. Je li imaš malo tremu? A? Je li imaš tremu kad daješ intervjue? Rale, ja se znamo dosta dugo. A glumci te slušaju? Da, pogotovo Rale. Pa to ti kažem, ja imam tremu, nisam znala da si mi iza leđa, ko zna, možda bi bila pametnija, pa postavljala neka druga. Ne možeš ti biti pametnija. Ovo je bilo namješteno. Dobro. Ide evropsko prvenstvo? Ide. Za koga navijaš? Ne znam. Ko mi bude najsimpatičniji? Da si ti neko? Da sam ja netko. Na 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 na.